Da li ima više pregleda ovih dana u pneumooftiziološkom dispanzeru? Pitamo doktorku Snežanu Milić, pneumooftiziologa. Da, respiratorne infekcije su u porastu, pa tako da i pacijenti koji dolaze ovde na radiološke preglede i ovako na preglede, u porastu je broj pacijenata. Primećujemo da je u porastu i broj obolelih od COVID-a. To je do sada bilo sporadično, po 1-2 dnevno, sada nam se taj broj malo povećao, a naravno i ostale respiratorne infekcije, neki drugi virusi koje mi ne možemo da dokažemo, ali uglavnom su virusne infekcije. I šta predlažete kod virusnih infekcija, a šta kod COVID-a? Pa, propratimo ih sve, ima infekcija koje se komplikuju, bakterijskim infekcijama se komplikuju, pa se onda dode i antibiotska terapija, prate se dosta tečnosti, dosta vitamina, naravno je neophodno podizanje te imunološke sposobnosti organizma da se izbori sa virusom, normalno uz našu pomoć, uz neku propratnu terapiju. Kažete da ima i povećenog broja COVID-a virusa. Recite mi koji su to simptomi, da li su to nešto lakši simptomi nego kada je bila epidemija? Da, naravno, sada su pacijenti obolevaju, imaju temperaturu, imaju bol u grlu, imaju curenje iz nosa, znači sve simptome respiratorne infekcije, kašalj je prisutan kod skoro svih pacijenata, ali uglavnom promene na plućima nemaju kao što su imali u onoj prvoj godini i drugoj COVID-a kada su bili teški slučajevi. Ko najčešće oboleva od COVID-a? Pa nema pravila, znači obolevaju sve populacije od najmlađih do najstarijih. Da li to znači da moramo nositi sada preventivno maske u velikim i izbegavati velike gužve? Pa trebalo bi malo prevencije radi, sad idu i novogodišnji praznici, gužve se povećavaju svakako, kontakti među ljudima takođe, ali već zato zbog toga se povećava i broj obolelih. Da li ima i prehlada? Pa da, naravno, sve to što prati ove zimske mesece, znači ide sa prehladama. Imamo i pogoršanje respiratornih naših hroničnih bolesnika, hronične opstruktivne bolesti zbog aerozagađenja, koje je naravno zbog pojačanog loženja uglja i to je prisutno takođe. Kako ovo vreme utiče i na astmatičare? Pa loše. Loše promene temperature, promene vremena, nagle promene temperature, nagli padovi temperatura, sve to utiče na pogoršanje i astmatičara i hroničnih opstruktivnih bolesti, tako da imamo dosta posla. Pa šta im preporučujete, da li da se onda kreću malo, da šetaju napolju ili da... Da, sad se preporučuje da se te šetnje ograniče na neko vreme, na primjer najbolje u podne, kada su temperature najviše i da se izbegavaju ti večernji sati kada je taj, čini mi se, najveća koncentracija tog aerozagađenja, tog smoga i... Mi smo ovde videli da ima gužve, ali da pregledi nekako brže idu i ovde je i novi rendgen aparat. Da, od proletos imamo novi rendgen aparat i u funkciji je od kad smo počeli sa radom u pneumofiziološkoj službi, znači olakšica nam je to u radu jer je aparat dobar, nov. U novom ste prostoru, da li imate dovoljno prostorija sada? Pa imamo dovoljno prostorija za dijagnostiku, imamo prostoriju za spirometriju, za ispitivanje plućne funkcije ovih naših hroničnih bolesnika i može da se radi, ima uslova. Da li ima kod nekih pacijenata i pogoršanja pa morate da ih uputite na dalje lečenje? Pa naravno, mi moramo da sarađujemo sa klinikom, šaljemo, imamo pacijente koji su u pogoršanju, imamo novootkrivene maligne bolesti, pa onda njih šaljemo na dijagnostiku u Kragujevac i tako neka pogoršanja naravno idu na kliniku za plućne bolesti u Kragujevac.